Ono što je bitno je da se i u predškolskim ustanovama vrši edukacija u smislu značaja očuvanja prirode, značaja čuvanja prirode. Jedna od tih načina je i kupovanje jelke sa busenom, odnosno ono što uzmemo iz prirode treba i da je vratimo. Deca će ukrasiti jelke ručnim svojim radovima, kao i svake godine, i mi ćemo da nagradimo najlepše ukrašenu jelku, što je uvek naravno jako teško izabrati, ali pošto svi oni to toliko ljubavi i radosti rade.